Prijatelj Mateja Periša je u svakodnevnom kontaktu sa njegovim ocem Nenadom i ne može da veruje da dva najbolja prijatelja više nema. Obojicu je hteo da uzme za kuma. Prvog je izgubio u saobraćajnoj nesreći pre nekoliko meseci, a sad mu nema ni Mateja. Matej je isto bio pogođen nesrećom svog druga koji je poginuo sa motora, i to pred njegovim očima, i nije mogao dugo da se oporavi od tog šoka. Možete misliti kako to izgleda kada mladi čovek tako zaključuje. Kakve misli dolaze kada o tome priča? Ispričao je Nenad Periš, otac nestalog Mateja iz Splita, koji je pre tačno mesec dana misteriozno nestao u centru Beograda. Mi još uvek tražimo živog čoveka, čoveka koji je nestao, i ne želim prihvatiti drugačije dok istraga ne potvrdi suprotno, rekao je Periš za medije. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.